Sine Božji, za pričasnika tajne večere Tvoje, jer neću iskazati tajnu neprijateljima Tvojim, niti ću ti dati izdajnički celib ko Juda, već kao pokajani razbornik ispovedam te, pomeni me, Gospode, u carstvu Tvome. Neka mi pričašćenje svetim tajnama Tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na isceljenje duše i tijela. Amin.
na